ali također govorimo i o projektima koji za cilj imaju edukaciju mladih i predostrožnost kada su u pitanju neka teška krivična dela, odnosno na koji način deca moraju biti upozorena. Sa nama u studiju emisije za Beograd, Itana Miljanić ispred organizacije Tvoja Srbija. Dobar dan, dobrodošla. I Marijana Trninić koja je tu ispred pokreta Pero. Dobar dan. Da krenemo, dakle, Marijana, pričamo o nezaposlenosti, nekako večna tema, jel, nikada dovoljno sređen sistem, ali kakva je situacija kada su u pitanju organizacije i projekti? Pa, lepo ste rekli, nezaposlenost je ogroman problem, ne samo u Beogradu, inače u svim gradovima i opštinama u Srbiji, jer statistički podaci su dramatični, bukvalno skoro 50% populacije od 15 do 30 godina, kako se mladi inače targetiraju, da tako kažem, znači i po zakonu o mladima, jeste da je prosto oni nisu u situaciji, nemaju posao, kada završe sa svojim obrazovanjem formalnim, dezorijentisani su, ne znaju kome da se obrate, konkurišu, nema odgovora na te njihove, da kažem, podnose CV-eve. I šta je problem? Mi smo radeći, organizacija Pero je, naravno, godinama od kada radimo, mi se bavimo problematikom vezanom za edukaciju i zapošljavanje mladih. I iskoristili smo priliku, imajući tu mrežu saradnika na lokalu, da se malo raspitamo sa kim bismo mogli da ostvarimo partnerstvo kako bismo konkurisali kod Ministarstva omladine i sporta vezano za podršku pri zapošljavanju mladih. Tako da smo došli do opštine Ivanjica i do firme koja se zove Matis, koja je inače poznata i ovde, to je firma za proizvodnju nameštaja. Mi smo napravili jedan projekat koji se zove Kako do posla 2, jer smo već i ranije, imajući saradnju sa Ministarstvom omladine i sporta, radili jedan takav projekat, ali smo sada otišli korak dalje. I cilj je bio da prvo edukujemo mlade, da ih selektujemo, znači da im ponudimo mogućnost da se prijave, da ih odaberemo, da ih edukujemo, potom da imaju radnu praksu, a zatim da se oni koji se pokažu da su najbolje prošli kroz taj proces, da su najmotivisaniji, da se zaposle. I krajni cilj je ostvaren. Mi danas imamo 20 mladih ljudi koji su u Ivanjici, jednoj od opština Srbije koja, uprkos prirodnim bogatstvima, spada u područja koje su čak, ja mislim, i u četvrtoj kategoriji razvijenosti opština. Mi danas imamo 20 mladih ljudi koji su posle višemesečnih edukacija, radne prakse, testiranja i intervjuisanja se kandidovali za pozicije koje se inače smatraju takozvanim deficitarnim zanimanjima. Jer samo ime kaže, ako imate firmu za proizvodnju nameštaja, koji su profili koji su potrebni u takvoj jednoj proizvodnji. Da. Itana, dakle, ti imaš iskustva vezana za ovakvu vrstu projekata ili pak sličnu. Dakle, u kojoj meri su ljudi mladi zahvalni? Dakle, u kojoj meri im zaista trebaju ovakvi projekti? Pa moram priznati da, to sam već, ja mislim, pominjala, možda čak i kod tebe u emisiji, da vlada jedno sveopšte, da kažemo, neznanje među odraslom populacijom kada su mladi u pitanju. I vlada jedna zabluda da mladi ne rade ništa, da oni samo hoće sve na gotovo. Ok, takvih slučajeva ima, ali prosto to nije većina i to nije pravilo. Mladi su veoma zainteresovani da se uključu u društveni život, da se aktiviraju, da učine nešto za sebe. Tako da moje iskustvo do sadašnje, što se tiče radionica, projekata koje smo radili, da su jako zahvalni. Mogu konkretno da pomenem ove neke projekte koje smo radili u prethodne dve godine, koje radimo već, da kažem, evo sad i treću godinu za redom s Ministarstvom omladine i sporta takođe, koje se tiču bezbednosti mladih, gde mi sa policijom, odnosno Internacionalnom policijskom asocijacijom, idemo u škole i prosto oni im tamo drže predavanja. Evaluacije su fenomenalne. Stalno nam srednjoškolci govore, molimo vas, dođite opet, nama su potrebne ovakve edukacije. Svaka, bukvalno svaka druga evaluacija kaže da je potrebno da u sve škole uđemo, da budemo što više prisutni. Čak su nam mladi predlagali da te iste radionice držimo njihovim roditeljima. Što je bilo jako zanimljivo i što moram da priznam da eto, smo u razmišljenju sada sa Internacionalnom policijskom asocijacijom da čak i nešto tako ostvarimo u budućnosti. Marijana, šta vi kažete? Dakle, u kojoj meri pomažu ovi projekti i uopšte, dakle, kakve su vaše očekivanja, dakle, pa i nadalje planovi? Suštinski projekti mnogo pomažu, zato što je to na neki način i neformalan vid podrške koji je, često sistem zna da bude rigidan, da prosto ne pruža podršku, pogotovo mladim ljudima, i da oni automatski znaju da u tom velikom sistemu oni ne mogu da se snađu. A onda vi imate, mi, kažem, kao organizacija koja ima višegodišnje iskustvo i edukacije, mi smo prosto istraživali šta je ono što je najadekvatnije. Znači, mi smo ponudili edukacije koje njima omogućavaju kako praktično da se snađu u radnom okruženju. Znači, prosto da budu prilagođeni
novom vremenu. Menjaju se tendencije, potrebe tržišta rada. Vi završite često formalno obrazovanje, ali to nije dovoljno. I onda jednostavno potrebno je naći neke prečice koje su korisne, koje će te mlade ljude uvesti na mala vrata u taj veliki svet zaposlenja koji je za njih neophodan, motivisati ih da se edukuju, da se i dokvalifikuju i da stalno uče. Da vide da može, da čuju od svojih kolega, drugara. Kako su dalje planovi kada je u pitanju Pero, odnosno kada je u pitanju ovaj projekat? Što se tiče ovog projekta, on je završen, njegova realizacija, izvinjavam se, je u toku. Kada se završi, održivost se meri time što vi imate 20 ljudi za stalno zaposleno. Znači, to je vrlo važno reći. Na rezultat ovog projekta nije da je to sad kao imate rezultate projekta, upravo tako. Obaveze naše jesu da poslodavac i podnese i izveštaj posle 6 mjeseci sa tržišta rada vezano za angažman ovih ljudi, tako da, a inače će se za rezultate čuti, mi prosto idemo i na to širenje iskustava dobre prakse i druge opštine u Srbiji, da se što više informišu, da vide da može, ali je izuzetno bitan i taj odgovor tog privatnog sektora. To je da mala privreda, koja često uopšte nije tako mala, kako ta reč kaže, nego izuzetno znači, pogotovo u malim sredinama, ona je izuzetno velika privreda, a svi mi znamo, često mi odemo u Matis ovde pa pogledamo šta imaju od ponude. Tako da prosto širiti to iskustvo dobre prakse od izuzetnog značaja, da i drugi vide da to može. Itana, dalje planovi kada je u pitanju organizacija Tvoja Srbija, dakle pomenuli smo saradnju sa Internacionalnom asocijacijom policajaca, ali u daljem periodu sezona kreće, odnosno škola krenula. Da. Evo, treću godinu za red moram da se pohvalim, pošto stvarno ti projekti naši imaju fenomenalan odaziv kod srednjoškolaca. Treću godinu za redom radimo projekat vezano za bezbednost, s tim što smo ovoga puta malo promenili temu. Fokusirali smo se samo na devojčice ovog puta i na teme trgovine ljudima i digitalnog nasilja, pošto prosto izveštaji govore da su devojčice mnogo više ugrožene u tom smislu i da to digitalno nasilje je nešto što je postalo jako zastupljeno, pošto prosto lakše je, da kažemo, onome koji zlostavlja da bude u anonimnosti koju pruža internet i onda sebi mogu da dozvole mnogo lakše da nekoga povređuju ili zlostavljaju. I tako smo mi onda došli na ideju da pokušamo da im objasnimo kako da se od toga zaštite, na koji način mogu da prijave to i prosto kako mogu da delaju. Tako da krećemo sutra, sutra smo u Ljigu i onda idemo, naredne 2 nedelje smo sve vreme na putu i radimo zdušno. Lepo, lepo. Hvala puno na ovim informacijama i hvala svakako na edukaciji i pomoći mladima. Hvala.